družimo se. I dobar dan, danas sa nama, meni je veliko zadovoljstvo, Maja Cvetković iz grupe E-Play. Dobrodošla, Maja. Bolje te našla. Ovo meni i lično i svakako zadovoljstvo što imam priliku da te ugostim. Pričat ćemo o tvojim početcima, o grupi E-Play, o tome šta radite, šta ste radili, o svemu i svačemu. A za početak bih volala da spomenemo i Beer Fest. Ti si uključen u Beer Fest i ajde da najavimo šta će se sve dešavati. Pa, evo, tradicionalno festival je jedan od skoro najveći u Srbiji, definitivno, yes. Pošto dođe i po pola miliona posetioca i u regionu, mogu slobodno da kažem. Ove godine, za razliku od prethodne koja je bila onako zbog korone dosta na mišiće, imamo i strane izvođače, što je super, Košin i Tome i Emanuel. Košin je stvarno već poznan domaćoj publici i mogu slobodno kažem da su oni miljenici beogradske publike. Pored njih, bit će tu dosta izvođača iz regiona, Hladno pivo, Psihomodo pop, Nipple People, Massimo Savić i sad samo nabravim neke. Biće dosta izvođača na četiri bine, a od, ajde da kažemo, naših domaćih, pre svega legendarni Bajaga instruktori, Love Hunters, DLM, E-Play, mnogi, mnogi drugi, tako da bit će i Blaže i Kljunovi na jednoj drugoj bini, ali ajde, to ćemo malo da kasnije pričamo o tome. Dobro, na što ćeš ti da, pored toga što ćete vi nastupati, šta ćeš ti da poslušaš ove godine na Beer Fest? Šta ću da poslušam? Pa svakako ću biti svo vreme tamo, a sigurno na Bajaginom izvođenju i na, gledat ću Košin definitivno to. Konstrakt sam gledala, koja također nastupa isti dan kada i mi. Toliko puta ove godine, stvarno, baš smo se sretali skoro na svim festivalima, jer ona sad baš dosta svira i mi, i baš sam se potrefila da sviramo zajedno, dosta toga smo svirali u Bosni. Da, reci mi, kako je prošle godine zbog korone i pretprošle, kako je to izgledalo kad je bio u pitanju Beer Fest? Pa, cela prošla festivalska godina, ajde tako da kažem, je bila na mišiće i svi su festivali dobijali dozvolu u 5 do 12, što je za, uopšte da se dobila dozvola bilo super, ali za organizaciju ovako jednog velikog festivala stvarno bilo ono pokazati potpuno jednu, kako da kažem, koliko ono možeš da izdržiš da ne spavaš dana, jer nije bilo, nikad se tako nije radilo. I onda je bio dosta problem nama organizovati sve to i pogotovo oko ulaza gde je morala procedura da se poštuje, bilo je stvarno nekako i striktno i brinuli smo i ceo festival i posetioci od naravno zdravlju svih, tako da je bilo tu dosta toga da se uradi nešto, susrećeš se sa prvi put sa nečim što nikad ranije nisi. Tako da ova godina je nekako drugačija, prvi put se organizuje u produkciji Sky Musica. Malo je bolja situacija što se tiče korone, već svi znamo kako da se ponašamo. Ove godine će biti dve celine, ajde tako da kažem, jedna je ta koncertna zona, druga je cloud zona. Za koncertnu zonu je potrebna konzumacija za dva pića, što iznosi 590 dinara, za cloud zonu koja ima sadržaj motoplac, selfie muzeje, panoramske balone, Luna Park, za nju je sve potpuno besplatno, tako da, što bi se reklo, ovaj koncertni deo je besplatan, ali uz konzumaciju, znači ono što platite, to ćete popiti. A zanimljivo je to da u stvari je sve besplatno do pola osam. Ako dođete na festival u pola osam, do pola osam, onda se ne plaća apsolutno ništa na ulazu. Tako da, to je super, jer to je pre svega festival piva, ja lično volim najviše te neke matineje. Tako da, ako se dolazi direktno u koncertnu zonu, onda je najbolje da se uđe sa reke. Tu će biti dva ulaza, a sa strane bulevara će biti VIP ulaz za cloud zonu i bit će i za koncertni prostor, ali to je u okviru. Najbolje od svega, u stvari, što je ova sada varijanta telefona, nekako u koroni se sve to desilo da više koristimo telefone na naručivanje online i sve to, tako da je Sky Music izbacio Infinity aplikaciju koju možete da skinete i sa njom ide sve brže. Ako na njoj uradite tu konzumaciju, tako da kažem, preko te aplikacije, onda ulazite, imate brzu traku, onda ulazite tu telefonom, plaćate stvari, tako da sve ide mnogo brže. I da podsjetimo još jednom, koji su to
Da, i od koje vreme? To kreće u četvrtak, kapije se otvaraju u 18 časova. Prvi izvođač koji izlazi na veliku binu je Tomi Emanuel u 20.30 na glavnoj bini festivala, tako da od 18. do 21. augusta Beer Fest na dobro poznatoj lokaciji, to je Ušće. U okviru Beer Festa imamo ove godine i Motoplac, je li tako? I šta još, koje su to još noviteti? Pa Motoplac je jedna zanimljiva stvar. Ajde kažemo, ta motokultura koja ima svoje... Čekaj, će Blaže Kljunovi da budu tamo. Jeste, da. Oni su, da, baš na toj bini aerodrom i mnogi bendovi. Mnogi festivali, to jest motoskupovi koji su svuda po Srbiji, samo možda mi ne znamo to, imaju tako te bine na kojima sviraju uglavnom bendovi kao što je Blaže ili u grupa, to su neki, ajde kažem, da. Takav, ne žanr, nego prosto profil. I to bude sjajno, ali ovaj put na Beer Festu se to dešava po prvi put. Taj motoskup poslije ne znam kad je bio, ali nikad nije bio ovog tipa da ima onaj zid smrti. To je onaj neki kazan kao ovako izgleda, gde uđe čovjek sa motorom, kaskader ili kako se zove, znam, i onda vozi tu, ajde kažemo, neku opasnu vožnju koja je nalik cirkuskoj. Mislim, da. Više je tako da. Kao atrakcija, ali to uopšte nije bezazleno. Tako da, bit će izložba motora, custom, bit će defile, bit će tu razno raznih sadržaja koje zanimaju ove ljubitelje dvotočkaša. Tako da, mislim da je to onako jedna simpatična stvar koju ljubitelji takvog, ajde kažem, zvuka u smislu zvuka motora i gitara vole da čuju na jednom mestu. Tako da to pripada onoj cloud zoni što smo pričali, koja je potpuno besplatna. To je što se tiče sad motora, znam da smo ih stalno pitali, radili smo neki promo film pa smo ih stalno pitali kao čime će doći i su se rekli pa motorima, naravno. Mislim, Žika Jelić je tako ta ekipa. Tako da, to je onako zanimljivo, mislim, ko voli, a dosta ljudi to voli. Ne znam šta te još zanima za Beer Fest. Da li je family friendly? Da li će biti nešto što je gotivno da pojedeš i dečicu, neki stage, nešto? Pa bit će taj silent disco, na primjer, elektronski stage, bit će ova glavna bina, na šta je family friendly, pa to ti je konstrakta, nju deca obožavaju, znači trče za njom, bukvalno kao youtuberi. Baš to je jedna stvarna atrakcija za klince, oni je stvarno obožavaju, to mogu da ti kažem. I to je to, jedno 4 dana festivala. Najbitnije je to oko tih ulaza da ljudi razumeju da ili dođu do 7:30 besplatno, aha, ili da uđu s konzumaciju, znači koje mogu na licu mesta da plate, dobiju dva, da kažemo, bona ili to jest kupona, ili da plate preko aplikacije, što je mnogo brže i jednostavnije, brže ulaz i sve to. Družimo se. Kada si, ti si još kao, tinejdžerka ušla u bend, tako? Koliko već ima? Ja sam osnovala ovaj bend 98. godine. 98. Da. Godine. I kako je izgledalo tvoje detinjstvo? Kako se desio E-Play? Vi gruvate jako već koliko godina? Preko 20. Preko 20. Pa znaš kako se desio E-Play? Ja kad sam bila mala, ja sam, imam stariju sestru koja je tad slušala metal. I ja sam uz nju nekako to Metallica, Motorhead, Anthrax, to je sve došlo do mene. I ja kada sam gledala one VHS kasete koje su ti bendovi izbacivali, stalno su bili neki backstage-evi tu prikazani i njihov neki kao, ajde kažemo, život, rock and roll, i meni se to strašno dopalo. Ja sam od to bukvalno 5. i 6. razreda već bila jasno odredila sebi čime želim da se bavim i da je to jedino što mene zanima. I onda sam svirala nekoliko bendova, te brze muzike, ovaj punk, aha, i grind, core i tako to, kad sam bila baš mala. Naprimjer, sećam se da sam u 8. razredu imala već svirala u 2-3 benda i u Dadovu se tada i u onom St. Jamesu u Domu omladine sam svirala već za večer sa 2 benda. Tako da sam ja dosta rano počela, a E-Play sam napravila 98. godine, da kažem zvanično. I od tada dosta toga se i promenili u postavi tu, da. Ali ja sam nekako uvek bila, aj kažem, kičva tog benda i tog nekog pravca koji smo mi, aj kažem, izmislili, i ostali smo negde verni tome.
Šta je bio prekretnica za vaš uspeh? Do sada ste 5 albuma izbacili. Da, pa ne znam šta je tačno bio nekako uspeh, osim nekog rada i da to ide sve vreme uzlaznom putanjom, što je dosta dobro. Ali mislim da je single Divan dan možda došao do najšireg kruga ljudi. To vidim da se sviđa klijencima i odraslim i starijim ljudima, tako da mislim da je on najširi single koji je dospeo do 5 miliona na YouTube-u i to jako brzo. Družimo se. Čime si najponosnija do sada što ste radili? Koje su to nagrade koje su dobijali? Dosta ste nagrade dobijali. A znaš šta, nagrade su lepe i to stvarno lepo je imati u kući, ali meni se desilo par situacija u životu, naprimjer sad kao ajde neku nagradu, šta ja smatram nagradom, svirali smo na Arsenal festivalu i tog dana je puštao muziku Ronnie Size i on je došao na naš koncert, igrom slučaja prošetao je kroz festival, ostao je ceo koncert, prenosio je svoj naš nastup na njegovom Instagramu live. Kad smo se išli s Bine, on je čestitao, sve reče hvala je imao, tu smo se upoznali i podružili sa njim. Tako da mi je to, na primjer, bila nagrada, da jedan takav čovjek ostane do kraja koncerta i da bude ono kao, da želi da priđe i da on kao pruži ruku posle koncerta. Onda sam imala jednu situaciju gde za životno delo Točak dobio nagradu od Udruženja muzičara u Ateljeju 212 i kada se završila ta manifestacija u holu su ga svi slikali. Ja sam tu stajala nešto pored i slikali su ga novinari, slikali i on je u jednom trenutku rekao, može sad jedna moja želja i on je kao zbunjen i on kaže, mogu da se slikam sa Majom Easy Playa, kao da me slikam. Tako da su meni te, to mi je više nagrada, kao neko, da neki ljudi do kojih je, čijeg mišljenja je meni stalo da oni daju neki pozitivan vibe. Ili, na primjer, ovo će možda zvučati smešno, ali nije baš uopšte, ne treba to podcenjivati. Svirali smo u Domu omladine i obezbeđenje koje tu radi godinama. Znači, on je, taj čovjek je pogledao pregršt koncerta. Kad smo sišli s Bina, ona mi je isto čestitao bio po Zoom svaka čast ljudi. I sad, da, to eto, znači, on gleda tu koje... svaki dan nešto radi i kao, ali ovo mu je bilo baš kao super, tako da, meni su te nagrade lepe, a kada pričamo o pravim nagradama, to mi je, na primjer, drage su mi nagrade uvek 200 dvojke, uvek su mi drage nagrade emisije Bunt, koju smo dobili i za pesmu sa Bajegom prošle godine, i za Hotel Jugoslaviju i za pesmu Srećemo se neki drugi put, tako da mi je to to jako drago. Družimo se. Kako ti je bilo da sarađuješ sa Bajegom, kakav je osjećaj bio? Pa meni je bilo super zato što dugo se znamo, znači mi se znamo stvarno dugo, tako da to mi je bilo nekako izazov s jedne strane, a druga strana, pošto stvarno se dugo poznajemo, negde mi je bilo, prirodno. A to se sve desilo neplanski, jer je bila korona i, mislim, još uvijek je, ali tada je baš onako stislo i mi smo imali sticajem te okolnosti slobodnog vremena malo više. I onda smo počeli da, ja sam mu rekla, ajde da uradimo nešto, da probamo, ali bez ikakvog plana. I ja sam samo imala neki kostur, neke pesme za koju mogla da se promeni bilo šta u datom trenutku. I on je na to napisao strofu. I ja sam napisala svoju strofu i onda smo nešto refren zajedno i onda su shvatili to super. A fora je u tome da smo to sve radili u našoj prostoriji koja je u Hotelu Jugoslavija. Tako da je malo naziv poteklo odatle i da je on taj dan podao sve živo. Od instrumenta, kablova, laptopova i svega, misleći da će nam to trebati, a pošto smo počeli da odmah pišemo tekstove, jedino nismo poneli olovku i papir. Tako da je bilo to komplikovano, ali dobro, jako mi je lepo bilo, jer tu se uključio i Lochner kasnije i moj iz benda i njegov gitarista Kića nas je snimao je još jedan drugar Pik u Novom Sadu, tako da nekako cijela ekipa je bila, mi se stvarno dugo svi znamo. Kića je, na primjer, nas snimao i na trećem albumu, tako da
Lokner je nama gostovao na drugom albumu, tako da mi se dugo znamo i dosta dobro se i poznajemo, a super je što nekako, aj kažem, žanrovske drugačije, generacijske drugačije, ali mi je bilo drago da svako ostao svoj. I on je ostao svoj, ništa se on nije prilagođavao tu kao sad nama, niti mi njemu, nego je to tako kao neki potpuno jedan interesantan spoj. Meni je drago da te imamo u biografiji kao da smo radili sa njim. Da, i kakav je odaziv kod publike? Pa publika to jako dobro, jako dobro nekako primila. Stvarno, gledam da i na koncertima, mi kad završimo koncert, uvek pustimo tu pesmu na kraju, tako da mi neki publika peva, nezavisno što je koncert gotov, ali onako. Mislim da je to super, nekako su prihvatili i njegova publika i naš. Družimo se. Reci mi, ko je sve član benda? Rekla si da sam postavka menjala. Pa evo ovako, bubnjev je svira Trut, on je imao dugogodišnju saradnju sa Rambom, samo su nešto 20 nešto godina svirali zajedno, onda je desio se taj transfer da je prešao kod nas. Inače, pored ovoga se bavi, drži časove bubnjeva i ima puno devojčica kao učenika, mnogo više nego učenika, što je baš onako slatko. Imamo Nemanju koji živi u Novom Sadu i bavi se preko dana, on je profesor informatike, on svira gitaru i imamo mladu Minu koja je najmlađa od nas. Znači mi smo možda bend koji ima najveći raspon. Trut je, imaš 66. godište, a Mina je, ja mislim, 99. tako nešto. Tako da baš imamo onako širok. Širok je pardon, pa da. A reci mi, kako je izgledalo tvoje detinjstvo? Od koga si najviše naučila kad su u pitanju vokalne sposobnosti? Od muzičara, koga si najviše volala slušaš? Pa ajmo, da ne se ne bavimo vokalnim, nego od, recimo, bas gitare, pošto mi je tu mi je već i tu bolje vlada. Aha. Ti sviraš i bas gitaru i pevaš, tako? Da, ako sad nije ovo mlada doba, nego ajde, ja sam vrlo brzo počela da radim nešto za Exit festival, tako je sve krenulo, i kasnije sam počela da radim na mnogim srpskim festivalima. I upoznala sam veliki broj stranih bendova, baš onako, skoro da kažem, sve najveće zvezde koje su svirale recimo 2004. na primjer u Srbiji. I ja sam tu učila svoj zanat, zato što sam imala pristup binama, njihovim roadijima ili tim muzičarima samim i gledala šta oni tu rade, pogotovo na tim tonskim probama, to mi je bilo dragoceno. Koje su gitare, koji su procesori, koje su pedale, šta se tu dešava. I tu je bila moja škola svega, u stvari jedna mala škola rock'n'rolla, kako se treba ponašati i kako se ne treba ponašati, vidjela sam svašta. Njihov pristup prema uopšte bini i osoblju, pored tehničarima, novinarima. Tu sam stvarno svašta videla i negde sam napravila sliku kako to treba da se radi, jer sam videla neki modus koji nije srpski baš. Tako da sam vrlo rano tako počela da učim, veruj mi. Družimo se. A muzičari koje si najviše volao slušaš kad si bila mala? Pa, bendovi. Volala sam, na primjer, Anthrax, recimo. I tog basistu sam kasnije upoznala na Arsenal festivalu, kada su svirali. Prosto slušam Motorhead, to sam obožavala. Volela sam Petera Hooka, to je basista, to mi je kao neki, ajde kažem uzor, ali ne sviram ja ni slično kao on. Joy Division, New Order, i sad ima svoj band. Tako da su to neki, ali nikada nisam, volela sam Koju, i dalje volim, naravno. To su neki ljudi koji ja cenim, poštujem rad, ali nikad nisam htjela da zvučim kao oni. Da. A reci mi, koja je to umetnost koju još ceniš pored muzičke, ili imaš neke hobije? Ili imaš vremena da imaš neke hobije? Da, trenutno nemam zaista vremena ni da pogledam film. To moram da... Jel često imate nastupe? Pa imamo, ja pored toga se bavim tim PR-om. Da. I onda je... Sada jedno, da kažem, zbog te korone desilo se da toliko stvari ima u ovom kratkom periodu, da prosto, što je super, ne želim se, nego samo ne mogu da postignem da imam trenutno neki hobi.
Da, kako si provela tu koronu pored saradnje sa Bajagom, ili je bila što se tiče pravljanja muzike, ili ste još nešto radili, trajalo je to? Pa mi smo radili dosta, ja sam provela grozno u smislu da mi se desilo sve što ne treba, ali eto. Trudila sam se da radim kao da je sve u redu, tako da smo učestvovali čak i na nekim festivalima online, u Holandiji recimo, na onom Eurosoniku. Izbacili smo tada ploču Sloboda, izbacili smo 2-3 spota, izbacili smo spot baš tada u karantinu sa Slobodom Mićalović koji se zove Sloboda. Da, to sam trebala te pitam, da. E, pa to je baš tada, mi smo ga snimili u decembru, u januaru, i sećam se da je baš bilo hladno i trebalo da se pusti ubrzo. Međutim, montaža je toliko kasnila da se desilo da je bio gotov kada je bukvalno karantin krenuo. I onda smo razmišljali, pošto naravno niko nije znao koliko će to da traje, niko nije mogao ni da pretpostavi, razmišljali smo da li to da pustimo tada ili da čekamo neka bolja vremena. I pošto se sve potrefilo i spot je takav da ona glumi u nekom zatvorenom prostoru koji se sužava ovako, pravili smo sobu u sobi da se zidovi pomeraju. To smo se stvarno namučili u toj produkciji, mislim, uživali smo, ali baš smo se ovo potrudili. Tako da i ona je bila super, stvarno sjajna i došla je čak i nešto bolesna. Evo, u toj prostoriji je bilo, mislim, minus, pošto nije bilo grejanja u celoj toj, to je inače zgrada gde se održava Oktoberfest. Oktoberski salon, pardon. Toliko je bila profi i slatka, stvarno da se baš potrudila da to super uradi. I onda smo razmišljali da li da ga pustimo, da li da ne, i pošto ona se bori da ostane, da izađe iz tog zatvorenog prostora, onda smo rekli pa to je ta tematika, ajde da pustimo spot pa da vidimo šta će biti. I baš su bile dobre reakcije, pogotovo što tada reč Sloboda je bila ono nešto, da, nešto potpuno drugačije. Družimo se. Reci mi, čiji je to rad koji voliš sada pratiš, recimo, na domaćoj muzičkoj sceni? Na domaćoj? Da. Koje muzičare voliš da slušaš? Joj. Pa volim Kandu Kodžu i Nebojšu da čujem, da. Jesi videla da su se vratili? Novi single su vratili. To da, Eriko, dakle su se... ne, novi single. da, videla sam, da, i album im izlazi. Uskoro, tako da... Da, Beton se zove taj njihov singl. Da, volim. Najveći bend koji za mene bio srpski je Iceburn. Međutim, on vremenom je nekako posustao. Tako da, ne znam, od regiona, na primjer, sviđa mi se dosta u poslednje vreme Goran Bare i Majke. To mi se sviđa, par stvari koje nekako baš su dobre. Pa ima tu dosta dobrih bendova, mislim. A od strane muzike šta najviše voliš da pustiš, da se opustiš? Pa razno. Ja sam u posljednje vreme nešto zavolala Coldplay, ali to uopšte ne leži mom senzibilitetu. Recimo možda to, Kings of Leon volim. Pa volim razno, baš dosta. Da. Puštam neke nepoznate francuske bendove koje, verujem, sad ne znam ni da izgovorim pravilno, pa... Da. Ali, pošto ne znam francuske, ali uživam u muzici. Da. A sad neka leksikonska pitanja. Jel voliš da čitaš, voliš da gledaš serije, knjige, šta voliš da radiš? Kako voliš da provodiš opušteno vreme? Gde crpiš inspiraciju? Ti pišeš tekstove, tako? Da, pa moja inspiracija teče iz života više nego iz... Volim i da čitam, da. Mislim da su mi putovanja ta, možda nešto što mi je najdragocenije posle muzike, da imam ono, da će mi ostati kao, ovo sam uradila, da, uradila sam u muzici ovo, a ovde sam sve bila. Bar ja tako kapiram živo. Družimo se. Koje ti je najfascinantnije putovanje da si bila? Najfascinantnije? Aha. Pa ne znam, uglavnom Azija. Ne znam tačno, možda je Tokio taj koji... Bila si u Tokio. Da, koji mi je srce uzeo u smislu kao grad, ne ovako, nego kao grad. Da mi je ta disciplina fenomenalna njihova i to nekako, to linearno stajanje, ne znam kako da vam objasnim. To je sve kao ovako linijerom da si povukao. Sećam se, red u WC-u u metrovu, tu stoji u vrsti, to je nenormalno koliko su oni metro, na primjer, u toku... da li Shibuya ili kako se zove ta stanica, u toku dnevno prođe 2 miliona ljudi. Ti već to, ti ono, stvara paniku kao, ali to je tako uređeno da oni su tako disciplinovani da to stvarno nema nigde. Njihova prosto logika je potpuno drugačija nego naša.
gde si još putovala, a da je interesantno da vam spomeneš. Je to bilo profesionalno ili privatno? To je bilo privatno potpuno, a profesionalno, kad sam bila u Jordanu, recimo, jedan grad Irbid i Jaman, to sam bila poslovno i to sam čak i svirala u kulturnom centru na otvaranju sa jordanskim bendom jednim. To mi je bilo možda poslovno najsimpatičnije, potpuno sve drugačije i čak ono, kao rock'n'roll band jordanski sa duvačkom sekcijom koja ima prizvuk njihovog etna. To je isto za mene bilo potpuno neki spoj čudan. Naprimjer to, pa uglavnom Azija, uglavnom to sve vezano za Šangaj i tako to. Da. Je li teško ovakvoj vrsti muzike da opstane? Kako to procenjuješ? Pošto niste komercijalni, uvek je težak put. Pa teško je s obzirom da potičeš iz ove zemlje, to pre svega. Znači, pogledaj bilo koji strani festival i koliko ćeš imati srpskih bendova, uglavnom je to nula. Tako da, to je prvo teško, ne znam zašto je to tako, ali to je tako, dugi niz godina, možda će se to jednom promeniti, ali za nas do sada nije bilo to lako. To je prvo, drugo je što prosto ova zemlja ne želi da koristi to kao svoju promociju negde, da podržava ne pošalju te na Expo Dubai, ne znam kako da ti kažem, to, a trebalo bi, jer je to kao predstavlja tvoju kulturu. Tako da, teško je u principu, ali na šta, mi smo te puti izabrali sami, mi uživamo u tome i to je to, nema tu, niko se ne vraća nazad ko to voli da radi, zaista. Družimo se. Jel imate neke planove uskoro? Šta vam je pored Beer Festa, šta planirate uskoro? Pa, bit će još koncerta puno, a onda bih voljela da negde od oktobra uđemo u studio da snimimo neki singl do kraja godine. Izvazite album? Pa nećemo još album, ali singl, da nastavimo ono što smo počeli kao sa Bajagom, samo sad nešto sami. Kako ti se sviđa trend ove nove komercijalne muzike, a? Iskreno. Je li ima nešto što voliš da pratiš? Pa, lično, pratim dosta toga, verovala ili ne, i fascinirana sam koliko brzo mogu da dođu do publike neki ljudi putem društvenih mreža. Neki, ja kažem, mladi izvođači putem društvenih mreža. Ali da sam našla nešto što mi je baš da mi leži i nisam, iskreno. Da. A kako ti stojiš sa društvenim mrežama? Jeste aktivni? Pa jesmo aktivni, ali u nekim okvirima kao neki alternativni strani bend, znači ne, retko se fotkamo ono da pijemo kafe i da smo na plaži, to retko. A verujem da bi to ljudima bilo zanimljivije nego ovo. Da. Tako da, trudimo se da bude to u okvirima nekog života koji je sa turneja, sa koncerata, iz kombija, to sve može, ali privatni život nekako, ajde kažem, krijem. Da. A reci mi, je li imaš nešto čemu bi mogli da spomenemo uskoro kad je u pitanju E-Play, pored novog singla? Da li mi imam nešto što bi mogli da... Pa ne znam, evo, da se radujemo ovom nastupu na Beer Festu u nedelju. Da. To je baš lepo. Mi smo svirali dosta puta Beer Fest, još jednom kada je bio na Kališu dole, ja mislim da je tad stvarno bilo 100.000 ljudi ispred, ne samo zbog nas, naravno, zbog celog festivala, ali to je bio dobar termin za nas koji smo svirali. Ja sećam kad smo svirali, nismo vidjeli ovako kraj ljudi. Ja. To se retko dešava, to stvarno nemaš takav kapacitet festivala na kom u pravo vreme svira tako. Mi nemamo prilike. 100.000 ljudi? Mislim da je tada bilo 100.000. Tako da je to bilo stvarno jedno sjajno iskustvo. Svirali smo i prošle godine u ovom, ajde kažemo, brzinskom Beer Festu s obzirom na koronu. Svirali smo i 2018. To je bio baš lep jedan nastup, taj baš pamti. Družimo se.
A sa Exita šta pamtiš, koji nastup najviše? Sa Exita pamtim dosta nastupa. Svirali smo main stage na Exit festivalu prve godine 2001. kada se pravio i tada smo baš svirali, a iza nas je bio Ronnie Size i on je bio najveća zvezda te godine, to je on tek kada je krenuo. To pamtim, to je za nas bilo kao prvo. Mi smo tek krenuli da sviramo i kao odmah main stage, odmah velika bina, nama je to, mislim, za sve je taj festival bio kao jako važna stvar. Yes. Kasnije pamtim isto main stage kada smo svirali mi, pa Nick Cave sa Grindermanom, ne sa Becic, nego Grinderman i Portishead, i to mi je bilo jedno sjajno iskustvo sa njima, družiti se iza bine, to je isto fascinantno, kad ti vidiš da stoji Portishead, ti pričaš sa njima, ljudi nose tehniku, padne neka tehnika, oni svi potrče da pomognu tim roadima, što znači da su ono, da ne glume zvezdu, nego su ljudi iz posla koji kao pale oprema, daj da pomognemo. Da. Tako da, to je jako lepo vidjeti. Tako neke detalje, tu ti kažem, tu sam dosta toga naučila, ima i onih od kojih sam naučila kako ne treba, to isto svakako. Da. Dobro, mi iščekujemo vaš single i vidimo se na Beer Festu. Ajde. I sljedećom prilikom nadam se da kad bude nešto da najavimo da ćeš doći odmah kod nas u studiju. Ajde, hvala ti mnogo na gostovanju. Ništa, vidimo se na Beer Festu. Hvala. Družimo se.